A ova čudna situacija da smo mi izgleda neka sportska nacija, ovo danas pa juče. Da, da. Velike stvari. Pa super, znaš, svi ti momci, znači da može nešto se uradi s ovim narodom. Znači, timski duh, solidarnost, znači, taktika, kako ćemo, šta ćemo da se izorganizujemo, znači da može. Nešto sam prvi put provalio folklor. Ja ne znam da li ti gledaš folklor. Pa slabo, ovo kad igraju? Pa da. Ne. Ti si odnarođen. Nisam odnarođen, ali gde da gledam to? Pa na TV-u ili bilo gde. Vidiš ti, na primjer, kad oni, znaš, kako taj vođa folklorne sekcije, kako može sve da ih drži u redu, znači da i oni tamo zamršene elemente sa jako velikom tačnošću izvode i da to stvarno bude tako kako treba, da lepo za oko, da te diže, da te puni nekim osjećanjima. Znači, taj folklor je potrebna stvar, jer to je naš, to je deo nas. I rock'n'roll i sve to, znači sve što je istinito je deo nas. Ako već tragamo za istinom, i to je deo naše istine. Znači, to kao kad gledaš u onom Ja imam talenta, jel ti gledaš to možda? Nikad nisam gledao, majke. Ne, ja uopšte ne gledam televiziju. Šta radim u to vreme? Pa Blame, evo, mislim, nije pozitivno. Na internetu tražim, ne znam ni ja, neke priče. Cic? Ne baš cice, nego ima toliko zanimljivih stvari koje možeš da pročitaš, mogu da ispričam nešto. Internet. A samo sam hteo da kažem nešto. Onda sam vidio grupu od njih 22, mladi ljudi, znači 2 frajera i 20 devojaka. Ali oni, znači, imaju neku dance tačku levo desno, ali su, znaš, tako uvežbani. Znači, da oni imaju svest, da nema tu, znači, glupog, disharmoničnog isticanja i sve to. Znači, da postoji harmonija u nama, ali ta harmonija je, kako ti kažem, potisnuta zbog divljaštva, jer ti oni, naš divljaštvo je lažna sloboda, oni kao možeš sve da radiš i onda čekaju da te ukebaju, da te drže za napravljenu grešku, da te ucene, da te ubiju pojam, da ti pokaže, pa vi kakav si, pa nije to za tebe. A nije istina. Znači, svi ti mladi ljudi koji imaju nekog dara, znaju jako da se predstave ozbiljno, a da niko ne uloži kintu u njih, osim njihovih roditelja, tako i sa ovim Đokovićem i sve to. Znači, dečko je Alal Vera. Da. Naš vaterpolisti i rukometaši, mislim, sve to, znači, možemo. Hoćeš reći, daj im to sve. To je specijalni rat. Daj im to sve, nek gledaju te Pinkove, nek slušaju sve. Samo nemoj mnogo da džipaju. I u šta, uzdaj se u Boga da će on sam da se seti. Ma ne, ma kažeš meni, da će onda seti čiji je sin. Ne, to je glupost. Ne, to je glupost. A onda kad se pojavi neko ko lepo peva pravu narodnu muziku, ti mu pustiš pa kažeš, on lepo peva. Vidi ovaj folklor. Ko lepo peva? Pa ne, Lepa Lukić. Znači, lepava kad zapeva, znači svima nam je lepo. Znači, onda čuješ... Pa ne, ali možeš da čuješ, to je primer, to je dobar primer, jer ta žena lepo peva. To, okej. Znači, kao možda čuješ, znači nije frka, znači prava muzika i neka totalno genetski modifikovana muzika. Znaš, kao što nećeš da mu daješ paradajz da jede u februaru, mislim, nego mu daješ paradajz kad mu je vreme. Ali u Antici su bili isti uslovi za robove, a neki... Tako smo ovo sve počeli. Dakle, da ne pričamo o slučaju Aleksandra Obradovića, nego da o tome pričamo kao o temi gde se pokazuje da mora neko da preuzme kontrolu, da neko mora da preuzme podršku, da neko mora da se založi za poštovanje zakona. Ne neko, Olja, ne neko. Svi, svaki pojedinac, od vaspitačice u vrtiću, koja kad druga vaspitačica navije u vrtiću šund djeci da pušta neke, ne znam nija šta, da druga kaže, čekajte, po agendi školstva ovdje možemo da puštamo klasiku, možemo da puštamo dječji program, a ovo ne može.
Znači, na svakom nivou, Ali svaki se to građanin... zove politički angažman? Ne, to se zove dostojanstvo. Mi svi jako često u javnom govoru čujemo riječ ponos, a jako rijetko čujemo dostojanstvo. Dostojanstvo je lična stvar, a ponos je malo, kako bi rekao, marketiška, iako ponos je mnogo bliži jednom od najvećih hrišćanskih smrtnih grehova, kako se zove, kad si gord, jel? Gordost, jel? Znači, ponos je bliži gordosti nego dostojanstvo. A dostojanstvo je, znači, neki lična briga za sopstveni sistem uvjerenja u kome ti ne dozvoljavaš da ti neko naruši sopstvena uvjerenja, jel?